Čajetinski tim je došao do ubedljivog trijumfa, iako je imao loše periode igre na početku meča i drugog poluvremena, ali upravo je od sredine treće četvrtine napravio seriju 19-2 kojom se stvorila velika razlika. Do izražaja su došli veći igrački kvalitet i bolja energija domaćih, dok su gosti ubacili samo dve trojke iz 27 pokušaja, pa je Zlatibor i drugi put u sezoni savladao Valjevce. Od samog starta bilo mnogo teško i znao sam da će biti tako. Mislim da smo utakmicu rešili u drugom poluvremenu, početku drugog poluvremena, gde smo iz jedne vrhunske odbrane sa našim visokim igračima, ne moram stvarno da kažem, samo da pohvalim Čabrila i ovoga Pavlovića koji su odigrali jednu sjajnu odbranu i zahvaljujući toj dobroj odbrani mi smo postigli taj nivo energije i onda mi kad dostignemo taj nivo energije mi napad možemo da igramo bez problema. Tako da mislim da je pre svega to presudilo i da smo na kraju zaslužili na pobedu. Čestitam ekipi na pobedi, a isto tako ekipi Metalci. Najefikasniji u pobedničkom timu bio je Andrija Marjanović sa 22 poena, dok je Nemanja Protić svih 14 poena postigao u drugom poluvremenu. Amerikanac Brandon McCoy je postigao 10 poena uz 8 skokova, ali se još uvek uklapa u svoj prvi evropski tim. Značajne role sa po 9 poena imali su i Dejan Jeftić i Aleksa Čabrilo. Želim da čestim sa igračima na pobedi i ovog puta nismo uspeli da budemo svi na broju. Takva je situacija i mislim da je ovo jako bitna pobeda za nas da se vratimo posle ovih poraza i posle svega. Čekamo da budemo kompletni, mislim da ćemo tek pokazati koliko možemo, mislim da smo jako dobra ekipa i u nastavku očekujem jako dobre partije sa našim stranom. U ekipi Metalca koja je doživjela 14. poraz, najefikasniji je bio Zoran Paunović sa 17 poena, dok je omaleni playmaker Nikola Draganović postigao 7 poena uz 5 asistencija. Jedan od najpoznatijih trenera u ovom rangu, Vladimir Đokić, u finišu je odmarao nosioce kako bi ih sačuvao za bitnije mečeve u borbi za opstanak. Daleko kvalitetnija ekipa, bolja, mislim da smo spocenili nekih 25 minuta, mi smo dali neki svoj maksimum, želeli smo da iznenadimo, spremali smo se, ali ipak kvalitetnija ekipa, jednostavno dodali su gaz, shvatili smo se ozbiljnije i lagano preokrenuli, tako su bilo je 45-45, i onda 72-50, ja mislim da je to malo zabrinjavajuće za moj karakter, u stvari karakter moje ekipe. Zlatibor ima učinak 15 pobjeda i 5 poraza, još uvek je na trećem mestu iza Vojvodine i Mladosti. Upravo Novosađani gostuju u Čajetini u narednom meču u nedelju, nakon što su igrali polufinale Kupa Radivoja Koraća.